na drugom. Da je lažno. Da nam deli tri udarce skoš. A ne biti na mjestu. Već se gibi. Da se gibi mi finiš, ne od mjestu. Ovdje je već udarce. Noga. Nemo reći noge, noge je po noge. Noge gore iz evo. Peke. Glavno se veće gibi pa već divaš. Nemo reći, divaš. Pa ti se malo trgaš, malo počakaš, malo prepustiš pa divaš što smo preko. Če padeš, ti skoro bliš roke od res. Ne bez kota, dajmo ne. Na brisača imaš kakšno? Ne, sve majicu. Imaš majicu, da. Imaš. Danas sam je sljedeći. Pa itak je sam minuta pa pol runda, kaj to? Tako da lahko ful delaš. Lijepo neći, lijepo desko, ajde. Vegan. Delaš. Ajde, 30 sekund. Nema reći se stisneš dobro, ajde. Delaš, roke. Ajde, Jure, neći mi to. Še. Delaš. Ti se sam ugre, si dosta ugre. 10 sekund. Ej, 10 sekund, delaš. Roke gor. Roke gor. Dobro, še roke gor. Sliki Marina. Nic, roke skozi gor. Digan roke. Petnaest. 15 sekund, veš. Viš, delaš, roke, bum.